Ma, Purković, izvolite, kako ja ljubim žene kad dođu u klub? Nemoj budu da snimaš. Vi udarite ovde, potpis na vašu stranu. Nemoj da snimaš, molim te. Neko se dogodilo da nema samo likovanja. Nema sad nazad. Dajmo to. Plašt pedeš meni. Plašt, da. Imamo još jednu danas. Ti čekaj. Nema ni jednu zvaničnu trku za klub, čisto iz simpatije učlanjujemo se sada. Ali će ovo da opravda. Obećala opravda će, da. Čivo je na kredit, a? Na kredit je ovo članstvo, ali... Izvoli svoju člansku karticu. Ajde, pružuj mi sad. Potpis. Otpo je plah, kako se neko ljubi. Potpiši se, molim. Ovdje. Aj sad je ovo, nema. Nemoj budu da snimaš. Sad na kraju to i ne mora nešto. Kako se zove ovaj mali? Nemanja. Nemanja, ajde ti, ajde. Ajde. Ovo nam je već osnovno obraz. Ovo nam je perspektiva. Čak ću njega da poljubim. Teška srca. Stojeni muškarci. Ali samo zato što je točio pivo meni i starijima u autobusu. Aj, ja. Izrabljivali se ga. Stojeni muškarci. Nemanja je u stvari već član, samo eto ne znam kako se... Eto, morao sam izgubiti Nemanju, nažalost. To Nemanja. Plašt ostaje kod tebe, do sljedećeg članstva.